Dobar dan, gledate Tri tačke. Mog današnjeg gosta nazivaju jednim od najplodnijih pisaca mlađe generacije, što on de facto jeste, iako ima biografiju mnogo starijeg čoveka, rekla bih. Mislim da imao tek malo više od 20 godina kada su svi iz njemu interesantnog okruženja već znali ko je on. Mnogo znanja je stekao, doktorirao, mnogo znanja i preneo dalje studentima i usput napisao brojne romane i dramske tekstove. Miomir Petrović, pisac, profesor, zdravo i dobrodošao. Zdravo, bolje vas našao sve. Lepo sam te iskomplimentirala, ali to jeste tačno. Ti imaš 44 godine, muško si, možemo da kažemo, sloviš i dalje za pisca mlađe generacije, ali tvoja biografija, zaista čovek kad krene da čita, ne vidi se kraj. Pa to je sad jedan perpetuum mobile, u stvari čovek krene kad je vredan i ambiciozan da gradi neku jasnu strukturu svoje biografije, da ne kažem svoje karijere, to nekad ružno zvuči kao pežorativno nešto ili pokvareno. Ja sam iz umetničke kuće i nekako sam poslušao savet svog oca da uvek delom, a nikako rečima i kafanom. I onda se stvorila ta dosta bogata zaista bibliografija. Ali se uvek, onako mi se smeši brk kad čujem pisac mlađe generacije, zato što u Srbiji umetnici su mlađe generacije do neke svoje 45. godine iz nekog čudnog razloga, a onda su ili klasici ili ih je vreme pregazilo. I mi smo neobična jedna sredina koja ima umetničku produkciju, ali nema takozvane umetnike srednje generacije. Nema. Nema, ali evo, na primjer, meni je fascinantan podatak da si ti sa 24 godine već dobio oktobarsku nagradu. Tad si počeo i u ateljevu da radiš, je li tako, kao glavni dramaturg pozorišta. To je lepa stvar kad neko nekom tako mladom da takvu šansu i jedno lepo zvanje. Posle si u Narodnom pozorištu isto bio vrlo mlad kad si bio zamenik direktora drame. Retko se dešava da neko tako mlad. Retko se dešava i mlad čovek onda stvori, pričam iz ličnog iskustva, ideju da je to normalno i da je to navika i onda vas neka realna struktura života i ovih različitih političkih i lokalnih promena uveri da su to u stvari retke prilike i luksuzi. Ja sam diplomirao od 95. godine, a već 96. počeo da radim u ateljeu 212, zahvaljujući situaciji da Ivana Dimić, potom i upravnik ateljeja, tada otišla iz ateljeja i upraznilo se mesto dramaturga. Izvini, nije sigurno zahvaljujući samo tome mogao to da bude neko drugi, sa više iskustva. Zahvaljujući tome se desilo da se mesto otvori. Tada je bio upravnik Nebojša Bradić, za koga sam uvek smatrao kroz različite funkcije koje on obavljao da je to jedan dobar i veliki menadžer. Pa se to tako desilo, ta šansa. Kasnije sam otišao u Narodno pozorište, ne direktno baš iz ateljeja, to je već 2001. godina i boga mi na različitim nekim mestima proveo vrlo dinamične 3 godine u Narodnom pozorištu, ali sam na kraju svojom voljom otišao odatle i otišao iz pozorišta. Nekako više voljda nisam mogao da imam tu vrstu nekog pneumatskog jastučića menadžerskog, zato što se u kreativnim ljudima uvek bori stvaralac i menadžer. Ja sam loš menadžer, ali sam, nadam se, dobar stvaralac i to treba pomiriti. Pa jeste, i umetnik i ne mora da bude menadžer. Postoje ljudi koji treba time da se bave. I promenio si nekoliko univerziteta na kojima si predavao, predaješ još uvek, i nekoliko, eto tako, i pozorišnih kuća. Sad na prvi pogled neko može da kaže da je to nestalna priroda. Mi smo ovde u Čaureni navikli da na jednom mestu provodimo strašno mnogo godina, dok su Amerikanci, na primjer, uvek govorili ni u kakvoj firmi ne više od 7 godina. U suštini, radoznalost jednog umetnika tera stalno da ide dalje. Vrlo komplikovano postavljena teza, jedno komplikovano pitanje za mene za odgovoriti, jer mogu na dva načina, mogu na taj polite način, onako fino, da izlakiram u realnost i sam sebe, a mogu da odgovorim i sa pomalo jeda. To i jeste tako, duže od 4 godine se ne treba zadržavati, moje savjeti studentima dramaturgije na poziciji dramaturga u jednom teatru. Treba ih menjati, jer čovek posto se okameni, petrifikuje u jednoj istoj vrsti poetike, u jednom istom glumačkom bifeu i tu već ta radoznalost, istraživanje opadaju. S druge strane i ta šarena zapravo nota u mojej biografiji sa univerzitetskim poslom govori ne samo o mojoj želji za promenom, već i za mnogim, da tako kažem, neobičnostima i nemogućnostima da se mnogi vlasnici tih univerziteta snađu. To je takođe u vremenu u kome živimo vrlo neobično. Ovo je idealno vreme, govorim, za generaciju 72. recimo, idealno vreme za pisca i najmanje idealno vreme, jel, sve ove godine za nekakav građanski život. Jer o ovome se mogu pisati romani, ali je s druge strane jako teško taj odgovornost
odgovornost tog bremena i tih promjena nositi. Mi smo poput nekih slabo plaćenih japija, svi govorimo o čitavoj naciji, koja stalno osluškuje šta je to nova promjena i interesantno da se bavimo samo političkim promjenama. One utiču na svaki segment društva, pa i na jeli umetnost. One utiču čak i na erotiku, one utiču na klanovsku podeljenost, one utiču na biznis. Mi imamo politizovano društvo koje je prepolitizovano i nije ni čudno što se nalazimo u situaciji u kojoj se nalazimo. Da, ti si umeđu vremenu stigao i da magistriraš i da doktoriraš između svega što si pisao, o tome ćemo tek kasnije, ali evo, zadržala bih se na tebi kao čoveku, profesoru koji već dugi niz godina znači predaje. Gde si sada trenutno? Institut za umetničku igru, to je baletski institut, zapravo pri Fakultetu za inženjerski menadžment. Međutim, ja sam pre toga predavao kreativno pisanje, konkretno je li ovaj moj prozaistički rad na Fakultetu za kulturu i medije John Nesbitt Univerziteta, a pre toga dramaturgiju na tada vrlo mladoj i vrlo dinamičnoj i tih godina jako kvalitetnoj akademiji, Akademiji BK, nekada Akademiji BK, je li danas Akademiji umetnosti Beograd. Promenivši različite, kako da kažem, i smerove kojima predajem, ipak u kontinuitetu od 98. godine predajem mlađim ljudima. I možda zato govorim ovo što govorim, zato što svake godine, svakog semestra ja primam svi mi neku novu generaciju i možemo da oslušnemo kako se razlikuju. Prva generacija mojih studenta su bile tri devojke koje su režiju tada studirale u klasi Nikite Milivojević i bile su samo 4 godine mlađe od mene. To je bilo onako malo i neprijatno iskustvo kako napraviti autoritet. Da. A ja sam opet profesorsko dete, pa mi je jako stalo da ponekad i odglumim strogost, da to ne bude onako post 68-aški na ti, nego da, i tu izbalansirati stvar jeste i zanimljivo i teško. Međutim, stalno mlađi ljudi, dakle, oko mene. Da, i kažeš, posmatraš ih kako se menjaju, što je logično, kako se menjaju, kako od generacije do generacije. Kakvi su, u stvari ne možemo od generacije do generacije, ali recimo kakvi su bili pre 10 godina? Slični nama kad smo bili studenti, dakle radoznali i uvereni da kada su već izabrali akademije ili fakultete, treba razmatrati antičke filozofe, rimske filozofe, pa nadalje. To sad nije slučaj. Sad imamo digest generacije, imamo tu Google površinsku informisanost. Tu mi zapravo retko govorimo o pravoj želji i potrebi za intelektom. I nisu to mlade generacije krive zato što nemaju tu vrstu žara i gladi. Društveni sistem, mentalitetska karta im onemogućava da budu toliko radoznali. Pre svega vidimo i kao roditelji da su nam deca u nižim školama manje radoznala za saznanjem. Mi živimo u civilizaciji kvantifikacije, važni su bodovi, važni su Exceli, važne su neke lažne statističke predstave. Važne su ocene, a ne znanje. Važne su ocene, da. I tog istraživanja ne možemo im ni zameriti. Ja sam studirao u vremenu kao i ostali iz moje generacije kada smo birali šta hoćemo, sve je to bilo besplatno i nažalost u tom vremenu ili na sreću za studije, na sreću mi smo mogli da budemo izdržavani od strane roditelja. Ja imam studente koji mole da odgovaraju prvi na ispitu zato što žure na jedan od dva posla koji obavljaju tim danima. Znate, postoji kod nas i fama o privatnim univerzitetima da njih pohađaju deca bogatih ljudi, koja naravno nisu motivisana. Ima toga. Nema razloga da ja lakiram tu vrstu, ali ima mladih ljudi koji grizu da sebi osvoje pravo u jednom vrlo surovom svetu i vrlo kompetitivnom na jedan loš način, zapravo mi nemamo zdravu kompetenciju ovde ni u čemu, da izbore svoje pravo da studiraju. Njih treba poštovati. Dobro, ali pošto si rekao ono što je istina i poznato nam je da jeste sve površno sada i to ne samo ovde, u ceo svet tako funkcioniše, kako se onda kada se stručno usmeriš, kada počneš negde da radiš, kako ti pokupiš znanja koje su ti neophodne da bi uopšte mogao da radiš svoj posao? Veliko je pitanje da li ih pokupiš, je li postoji ona sarkastična anegdota na američkim univerzitetima kako se uništava jedna vrhunska katedra. Kaže, na vrhunskoj katedri vrhunski profesor uzima manje sposobnog od sebe za asistenta. On postaje profesor i mudro uzima manje sposobnog od sebe za asistenta, ovaj tako redom, i onda se dođe do propadanja katedre. E, kaže, šta je nova renesansa tog dobrog univerziteta? Kaže se, kada onaj koji je potpuno
nesposoban ni za što postane profesor, on zato što dovoljno glupo razmišlja izabere boljeg od sebe da mu bude asistent i onda ta stepenica počinje da se podiže. Nažalost, ja sam tu anegdotu čuo pre 10 godina, nisam je dobro razumevao, sada mi ona polako u praksi postaje jasna. Da, jako si plodan pisac sve ove godine, čini mi se da si se malo odvojio od pozorišta nešto zadnjih godina. Nisi pisao za pozorište? Ne, čak sam se u tom nekom dramskom izrazu prebacio sticam okolnosti na radio dramu, pa sam eto tako izvođen radio dramski pisac radio Beograd. Izabrao sam ja već na studijama prozu kao neko pravo utočište i pravi zamajac za ono što ja želim da sprovedem. Jedno je ambicija, drugo je taj potencijal kreativni za koji je isto tako mudro i pametno pronaći adekvatnu formu. I ja mislim ili do sad mislim da je to proza, o tome svedoči 19 naslova, a sada i 20 na jesen. Dakle, to su knjige koje ne samo ja štancujem, kako povremeno ispod oka mi kažu oni koji nisu toliko plodni pisci. To su knjige koje se kupuju i čitaju. Tako da, znači da one imaju neku vividnost, imaju nekakvu, i ja imam feedback od toga. Jer je jako opasno u umetnosti nemati feedback, onda ostajete samo u svojoj ambiciji i onda ste sami sebi vojvoda i serdar, a u realnosti to nije tako. Da, jedan si od prvih domaćih pisaca kojima je Laguna otvorila svoja vrata, praktično ti i još, koga si mi pomenuo, Veličić i još nekoga. Sad smo pričali o tome, Zvonko Karanović, Igor Marojević. Ja 2005. godine, da li su se otvorila vrata, ja sam lupao na ta vrata. Do tada sam objavljivao za geopoetiku i želeo sam da, eto, probam nešto komercijalnijeg izdavača, odnosno neku drugačiju percepciju. Stil se ne menja, jer pisac ne može baš tako da na dugme menja stil. I iz Lagune su mi ljubazno rekli da oni ne objavljuju knjige domaćih pisaca 2005. jer su one rizične, jel, što i tačno sa tržišne strane treba da uložite nešto, a ne znam, naročito mladih, jel, pisaca, oni koji nisu klasici. Međutim, lupajući, oni otvore ta vrata i Dejan Papić, koji je jedan, kako bih rekao, dinamičan izdavač, kaže, zašto ne bi probali? Tako smo, eto, nas trojica u tom prvom otkosu probali i ostali, jel, pisci. Sada je to već 7 ili 8 mojih naslova u Laguni, većina njih ima i drugo, treće svoje izdanje. Sad je Laguna najveći izdavač domaćih pisaca. Da, ti pišeš vrlo ozbiljne romane, ne baviš se popularnom literaturom, samim tim pretpostavljam da se publika do neke mere razlikuje od one koja kupuje ono što je top popularno, jel'o, kao ta lakša neka literatura, beletristika. Kakva su tvoje iskustva sa svojom čitaločkom publikom? Pretpostavljam da imaš neke kontakte sa njima. To su živi kontakti na promocijama, to su živi kontakti, jeli, ponekad i na sajmovima knjiga, i to su, zahvaljujući Facebooku, zaista živi kontakti. Ja imam te neke Facebook grupe gde su ljudi se otvoreno javljaju i komentarišu. Ti komentari nisu često ni zgodni, ne treba ih čuti, ali su jako korisni. Ja sam u pozorištu naučio da stalno treba slušati kritike da bi se bio bolji. I kada sam se sportom bavio, ja sam se više bavio svojim lošim danima i analizom loših dana, a ne analizom onih dobrih. Studije dramaturgije vas nauče da priča, bez obzira da li je filmska, dramska ili prozna, mora biti komunikativna i dinamična. Moj stil nije tako prohodan, teme nisu tako, jeli, vesele i vedre, ali mislim da ono što čitaoce pleni ili zbog čega oni rado dolaze, čak i na živa moja gostovanja, jeste jedna snažna struktura narativna. To su metafizički trileri, uslovno rečeno, jeli? Svakako svojim filozofskim namerama, sociološkim inputima, psihološkim analizama. To nije, jeli, ono što se naziva lakim štivom, mada bi nas to dovelo, akademski gledano, sada, 2016. svuda u svetu, u jednu vrlo čudnu raspravu šta je lako štivo, šta nije. Lako štivo je ono što publika guta, najšira publika, je li tako? Međutim, čini mi se da si ti dosta, i Laguna, da si dosta uradio na popularizaciji ovoga što radiš. Jako si razvio lepe kontakte sa ljudima u unutrašnjosti, što, na primer, je bio tebi nepoznat teren do tada.
Zato što uvek očekujemo da je gro čitalačke publike u najvećem gradu, što je potpuno pogrešno. Jer načina za moju potpuno pogrešnu pretpostavku pre nekih 8-9 godina bila je da sam po stilu pisanja, po temama, po zahtevu da čitalac bude intelektualac, tu se pominju jeli, različite, kako da kažem, citatnosti, intercitatnosti koji zahtevaju više od čitalca, da kao gradsko dete iz tog famoznog kruga dvojke neću naići na nekakvu percepciju van Beograda. Međutim, Laguna je već sama razvila dobru svoju komunikativnu mrežu sa bibliotekama i centrima za kulturu i tako ja i moj vozač Gane iz Lagune krenemo pre 8 godina da bi za sada napravili neki tur od nekih 70.000 km i čini mi se negde oko 100 biblioteka. Najčešće petkom i subotom se dešavaju gostovanja na koje je meni pravo zadovoljstvo da idem, jer ona govore nešto sasvim drugo o našoj sredini. Naime, neću patetično reći kultura živi van prestonice. Ne živi. I u ostalom, kultura je široko polje, živi svuda ili ne živi svuda. Ali interesovanje za knjigu, jedan mnogo manji nivo te potrošačke ludosti u kojoj mi živimo u Beogradu postoji u tim sredinama. Ne samo gostovanje i predstavljanje knjiga u kojima su sale biblioteka pune. Imate 40-50 gostiju, odnosno ljudi u publici, imate uvek predsednika opštine, ako on ne može, njegova supruga je tu, imate sveštenika glavnog, vi imate taj jedan starovremski zapravo kren te sredine. I što je vrlo interesantno, to nije samo revijalnog karaktera, klap, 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 pa se završi. Ljudi u tom čuvenom, ja puno javno nastupom u Beogradu, kada završite promociju, kažete ako ima neko neka pitanja, rado bih odgovorio na njih, imate onaj profesionalni tajac. Tu je njima neprijatno, tu je i meni neprijatno, sačekamo taj minut sućuti, rekli bi Hrvati, i onda se ja pozdravim. Kada u provinciji, dakle, govorim konkretno o biblioteci, recimo Sveti Sava u Aranđelovcu, o biblioteci Ilija M. Petrović iz Požarevca, o biblioteci Centar za kulturu Kladova, koje vode žene koje su fantastični menadžeri sa budžetima koje imaju i sa ozbiljno obrazovane i sa dobrim vizijama, onda vam se postavljaju pitanja koja su iz vaše književnosti jer je to neko čitao. Prvi taj slučaj u mom nekom, kad bi pisao memoare, u moj nekoj recepciji unutrašnjosti bio je kada su mi poslali bez komentara na mail skeniranu naslovnu stranicu časopisa, odnosno novine lokalne iz Nove Varoši. Zaboravio sam naslov, novina postoji je li i sada, gde kaže Ivo Andrić i Miomir Petrović najčitaniji pisci u biblioteci Nova Varoš. Pa divno! I to je bila neka, čini mi se, 2005-2006 godina, prosto nisam mogao da verujem o čemu se radi, a onda sam saznao, ljudi manje gledaju realitije, da ljudi koji imaju naviku čitanja odlaze u biblioteku, često i nema knjižara ni u blizini, knjige su zapravo skupe, kad pogledate koliko mi loše zarađujemo, odnosno bedno u tom smislu živimo, i biblioteka, umesto da po svakoj toj nekoj neokapitalističkoj konstrukciji propadne, biblioteke, neću reći rastu, ali žive jednim ozbiljnim životom. One su u nekim sredinama, Donji Milanovac, Kladovo, Negotin, stožer u stvari kulturnog života te sredine i ima kulturnog života u toj sredini. Da, predivna priča zaista. Eto koliko mi ne znamo, prosto nemamo informacije sa te strane i hvala ti na tome. Miris mraka je zadnji roman koji si napisao, ove godine izašao, tako? Ne, to Miris mraka je ove godine to drugo ili treće izdanje koje držiš u ruci. Miris mraka je izašao 2013. bio u famoznom mužem izboru za Ninovu nagradu za 2014. Smejem se zato što sam 8 puta bio u žem ili širen izboru za Ninovu nagradu, pa je to kuriozitet. A mlad si još. Tražit ću da mi se da neka počasna nagrada. Mlad si još, ima vremena. Drugog mesta. Sada je u pripremi novi roman. Ne smem po ugovoru da otkrivam njegov naslov, ali naravno kod mog izdavača u Laguni, negde krajem leta. Tempirali smo da to ne bude letnja knjiga, iako se bavi letnjom temom. Možda baš zato što kažeš letnje knjige kupuju ljudi koji misle da će se rashladiti na plaži uz njih. Ja pišem nešto zbog čega će
će im krv proključati, pa onda da ih ne zbunjujem. Ja se nadam da ćemo se vidjeti za par meseci onda ponovo. Ja se nadam. I da pričamo malo više o ovim romanima, ali je potpuno predivno ovo što se nam ispričalo danas. Eto, otvorili smo neke nove prozore sa Miomirom Petrovićem. Hvala ti puno, srećno sa završetkom novog romana i onda od jeseni. I školskom godinu. I školskom. Hvala ti puno na gostovanju Tri tačke. Vraćamo se mi za nekoliko minuta.